Da li ćemo da imamo ovaj osjećaj kada ostanemo ujutro? Koji? Ovako. Lep? Ili kao ustaneš ujutro i kažeš, o Bože, šta mi je ovo sve trebalo? Opet. Da, šta mi je sve ovo trebalo da ovog ne dođe ranije? To da. Šta nam je sve ovo trebalo? Mislim, nekad bude došao Milan i završimo sa ovim svim i pređe se na neke druge stvari, mislim da idem da se presvučem. Da me ne bi gušila, pa hajde. Mislim, ne mogu da udahnem na pola. Mislim, ja sam ugradila preveliki silikon. Kako vam bolo da ti vidim da plačeš? Nisu mene istraživali komentari ljudi, zavirali su me. Zavirao me Ben. Onda sam to pukla. Jedno da svi... To me nije zanimalo. Svi imaju pravo da nam... Ne, imaju, nemam ja problem s tim verim. Ma ne znam, ne bre. Nego me je zanimljivo. Sada baš mi rikaš. Možda. Ne znam. Ne interesuje. Razliš vam sve niče osmici i o seriji Power i Blacklisti. I o seriji American Horror Story. Aha, kako da ne. Prvi ćemo gledamo moje. Mogu da udahnemo, hajde. Prvi ćemo gledamo moje serije. Vidit ćemo. Hoćemo da pijemo neku vodu. Hoćemo. Da ću da nisam. Kako mi je čudno sad. Ko malo dete si neko je. Zove perspektive baš i neko. Te znaš da nisam teo ništa loše, da te znam. Ispalo sve dobro. Ispalo sve dobro. A? Sad dođe Milan i kada vas nije sramota. A boli me baš ovo. Sad me baš briga. Baš me briga. I da kaže to. Pa ne, sad mi već... Sad kad bar... Imamo ono što hoćemo, onda... Ovako, nemamo to, a borimo se s nečim. Dođi. Evo ti je nesuđena kombinacija.
Sad ne možda imaš kombinaciju. Još bolje. Šta će? Samo mi... Nekad mi izmori to. Šta sam fora? Šta ja sad kad sam ovako, na primjer, sad... Ja sam malo... Malo suvenim. Ja bi sad samo spavu grletu ljubio. Ne može. Ostajemo ujutru. Bazen. Sunčanje. Posto ga trčimo oko kuće. Šta?